ono, misliš o Rankoviću. Pa to je ta, ti komunisti koji vladaju na televiziji Srbije, oni i dalje promovišu sebe i svoje pretke, glorifikujući te zlikovce i ubice. To je cela priča. Taj ono zlikovac, on i Krcun, Slobodan Penisić, Krcun, pa ne zna se ko je bio veći zlikovac i ko je pobio više Srba. Jer srpska glava njima nije vredela ništa. To su bili oni, ulizice. Živeli su tu na obodu rektuma Ćopovog. Tu su oni živeli, tu su se hranili. Tako je to bilo. A sada se glorifikuju. Ma prvo, mnogi od njih, tih revolucionara koji su pucali na srpske žandare, kao onaj Panac, pa onaj Žikica, pa ovi drugi, oni su imali problem identiteta. I mi ne znamo ko su njihovi preci. Mnogi od njih nisu imali srpske pretke. Kad zagrebeš, bar 50% nekih uticaja na čoveka nosi biologiju.